video u sam malček. A ako nije, nemoj da je probudiš. A ako jeste, da ti je zovi da doručkuje. To jest, ako je gladno. Ako nije, mi će možeš pričekati. I onako je tek 10:30 sata. Evo je da ovaj misao. Slatko dete moje, jesi dobro spavao? Čedo moja, da nisi ludni zanja, Da jesi gladno? da nisi lovna. Pa jesi hladno? Hoćeš li malo kafice ili malo čaja sa šunkom? Nisam. Hoću, neću, manite me se, okanite me se. Oprosti, drago dete, ja sam samo htjela. Tvoja mati kao mislila. Šta ste vi hteli? Šta ste vi mislili? Da mi je sasvim sve jedno. Kao da nemam druga posla, već samo na toga mislim. Savjetaj, je li gotov doručak? Evo donosim ga odmah. Bili se doručkovati? Nikako bez tebe. Ni za živu glavu. Pa jesam li vam 100 puta kazala da ne čekate na mene? Da ti si baš jučer rekao? Da ne doručkujemo bez tebe. Juče je bilo za juče, a danas je danas. Savjetaj, je li gotov doručak? A vama pa ništa ne valja. Tako vidiš sebe, nikada ne praviš na što uzmeš. Sve radiš naopako jer to mleko za jelo. Strina, to je prava fablaka. E sad jel si video Da se čovjek ne jedi. Evo je mobil. Daj lako. Gospođici Malčinga, gle, još će biti kakvo ljubavno pismo, ko bi se tome nadao. Šta je? Čujte i gledajte. Gospođice Malčinga, vi ste zametrili. To sam odmah vidjela, samo sam se stidela da vam kažem usmeno. Zato evo pismeno. Budite mi ženica, to vas moli Tošica. Da, to je prosidba. Od gospodina Tošice. I to u stihovima, na lepom satiniranom papiru, sa namalovanim prilagodenim srcem, ali gle, ima još i postscriptum. Još se ovo dodaje. Poslovica srpska je, ona glasi, izbirač najđe na vječan. Gledajte samo gospodina Tošice, kakav bezobrazluk, tako što ovamo momče za izbor, Tošić, moj prosilac sa njegovim nosom. dva prosta. Evo još jedno pismo. Daj vam! Da se nije gospodin Tošica predomislio. Gospođi Sokolović, ovo je za vas. Otvori pismo da te moja, pa pročitaj. Gospod, poštovana gospođo, ja sam tako slobodan bio zaljubiti se u vašu kćer. Šta? Zato sam tako slobodan umoliti vas za njenu ruku. Dakle, i on. I bit ću tako slobodan kroz 1 sat za odgovor doći. Dva prosilca. Štancika Lazić. Prelepo. To je već i drugi prosilac. Zaista, Malčika, to se zove sreća. Srećo, zašto sreća? Pravo da ti kažem, mene nije ni najmanje iznenadilo. Šta više, ne bi se čudilo ni da dođe i treći. Treći prosilac. Evo još jedno pismo. Daj vam. Šta veliš starica, ja mi se čisto oskladila. No, ali odmah ćemo vidjeti. Gospodinu Sokoloviću. Meni? Da, i ako nemate ništa protiv, ja ću ga otvoriti i pročitati. Potpisan je Branko. Branko. A glasi: Poštovani gospodin, ljubaznost i dobrota koja me vaša mila porodica uvek predusretala, ohrabrila je u meni misao da bi mogao ceo svoj život u njenom prijatnom krugu provesti. Stoga se usuđujem ponuditi vam se za zeta
Moleći za ruku od vaše mile kćerke Malkice. Treći procilac. No savjeta je sam li pogodio? Jesi, sasvim si pogodio. Kao da si znao. Ti si se zbunila. Ja sam zbunjena. Ti se varaš, draga Malkica. Ja nisam ni najmanje zbunjena, ni najmanje. Što mu drago. Dovoljno da imam 3 prostilaca, mogu birati po polju. Sad ćeš ti tek da biraš. A zašto ne? Između trojice može se birati. Ja sam mislila da tvoje srce samo za jednu može kucati, a onda je izbor svršen. A šta ako moje srce ne puša ni za jednim? Onda ne treba ni da biraš. Ti se varaš, draga savjeta. Ja ću da biram, pa ću da se predomisim i onako mi neće ni jedan kući. Drago dete moje, kad bi mene pitala, ja bih rekla da pođeš sa štanci, on je bar bogat. Ne spada u inteligenciju. Uzmi Branka, on je žurnalista. On mi siroma, onda i ozbiljan. A ti uzmi Tošicu, on je uvek raspoložen. Najviše da lucka. Ali ovi ljudi čekaju odgovor. Pa, šta mene briga? Ako čekaju, čekaju za mene. Jeste li razumjeli?